Kosa, dobra, sve? Sve, dobro. ekstasi. Da, šta? Spremna? Spremna. Šta ti je ovo, prazan papir? Ovo je tema današnjeg videa. Ćao drugari, dobrodošli u još jedan moj video. Novi video, pa ne može biti stari. Šalim se. Došla s posla, hoćemo slatko, obećala si kolač, tortu smo pojeli, ne znam ja, bla bla bla, hoće slatko. Kasno je, ali ajde spremamo. Polu slatko. Brzinski. Ovo je ono, kako se zove, pomozi mi slatko. Koriza. Slatko. Ni koriza slatko. Bre, ono testo, lisnato testo. Vidjeli ste u prošlom, odprošlom videu da sam kupila to. Malo smo ga odmrzli prvo. Prvi put spremam, vidjela sam na YouTube-u neka američki brzi kolač. Bar neće da uspe. Pa šta bude? Šta nam bude bići? Moram da prebacim sad ovo lisnato na ovaj papir za pečenje. To će biti ovako. Ready? 3, 4, start. Majstorica. Bravo. Kad to jedemo? Večeras? Večeras. Brzinski. Pa nije kolač, nego je nešto. Ajde. Smislit ćemo na knjigu, može? Može. Sloba traži od slaba. Sloba? Pa dobro, hoće. Nož za picu. Uključit ću odmah reiru na 180. Start. Znači, rekla sam, treba lisnato testo. Ovdje sam spremila. Mislim da nisi uključila red. Pa dobro, evo, ajde. 180. Start. Sad si uključila red. Drugari, malo sam umorna. Vidjeli ste u onom videu da sam kupila smrznuto voće. Htjela sam da kupim kao punjenje za pitu, se to ovdje zove u konzervi, ali ajde uzeli smo voće i ja sam skuvala kao slatko. Bilo je 300 grama voća, znači onda sam prvo ukuvala 300 grama šećera sa 30 ml vode da se otopi i onda dodala to voće i možda još 20 minuta kuvala i dobije se gustina. Pa gusto, ko slatko. Šta ima se od voća? Pa ima crveno voće, ima jagode koje su se malo raspale, nisam trebala mnogo da mešam, borovnica, kupina, ajde probaj slatko. Je mnogo slatko? Jesi šećera dodavala? Naravno sam dodavala. Baš slatko. Pa dobro, bit će to dobro. Pa bit će dobro kad se ispeče, kad se razvuče, da. Treba nam nož. I u onom videu, pa doneću ja tu, nema da mi pratiš. Ovo je šta? Onaj krem sir za cheesecake. I imala sam pomoćnicu, Teodoricu. Ona mi je to umutila, zvala sam je s posla da mi umuti malo mikserom dok ja dođem. Sad ću ovo da sečem, ne znam kako ću da sečem, ali ću da sečem. Recimo tako. Možda je moglo i tanje, ali nema veze. Ovo je, znači, nam je prvi put... Što nisi onako jednom i samo ga zarolaš? Pa što nisi spremio, kući si bio? Pa ne, samo pitam. Pa zato što... Cureći ti. Pa dobro. Ali mi je lom, čovječe, ćeš jesti to? Hoću. Što ono diraš? Ma samo pitam, lakše ti šta ga seckaš. Pa mora da se secka. Eto. Ovo ćeš da jedeš, pa srole. Nemoj mi ulaziti u lice u privatnost moju. Pa svaki dan si na YouTube-u, ja ti ulazim u privatnost. Nemoj mi u privatnost ulazim. Vidi, ode mi sad ova zbog tebe. Vidi koliko mi je otišla. Evo ti trougla 2. Ne znam šta ćemo s njim, smisliti ćemo nešto. Da li sečem više ovo koškiš? Ne znam, nemoj me posle viči na mene. Nisam dobro vidjela taj video, ali evo po sećanju pravim. Tako smo, znači, jako je bitno da zarežete. Evo, Medena je tu čeka. Medena gleda. Gde si Medena, kaži nešto. Kaži nešto, kaži mom. Medena. Ej, cici. Ajde, slobodno. Ajde, cici. Cici, znači po sredini ovdje nismo zarezali, ovaj sir uzimamo, stavljamo.
Znači, prvi put spremam ovo. Ali ti znaš uopšte što je spremam? Nemam pojma. Ali imaš neku predstavu, vidiš? Ne. Ne, ni predstavu neću. Ni predstavu. Ali mislim da će to biti dobro. Ako je fail, ako ne ispadne dobro, pa ajde, šta ćemo? Znaš šta, pošto meni samo da je slatko, ne može da bude fail. Pa da, ali sa sirom i kad se pomeša ovo mnogo slatko, bit će to okej. Ništa, ceo sam ovaj sir ubacila, možda to mnogo slobaće, kaže, ja mislim da ja neću ni jesti ovo. Zašto? Pa znaš da ja ne volim cheesecake-eve i tako te sire, ali probaj, ajde, probat ću. Probat ću i daću, ja uvek nađem sebi manu i dam iskreno šta mislim. Uvek mi nešto nije dobro, što ja spremam, kao. Znači to smo tako razmazali odokativno. Uzimamo ovo voće, možda će ovo biti i mnogo, ali nema veze, ajde. Ovo ću ostalo što ostane da uzmem za slatko ujutru kad pijem kafu. Može. Slatko, hladnu vodu i gorku kafu. Rakija? Pa i rakiju. Kako bez rakije? Pa moraš rakiju. Znaš kako ide ono, pojedeš malo slatko. Aha. I onda se skupe sve bakterije tu. Aha. I ti onda drmneš rakiju. Da ih kao, to je neka taktika. Da, taktika, ubiješ bakterije. I viruse i to. Ja mislim da je ovo dosta slabo, a? Pa dosta, ajde da probam. Za prvi put. Da, ovo je prvi put i samo se nadam da će testo nadoći dobro. Ovo ćemo malo ovako ćemo, ja mislim kako, ovdje će curi, ali iskoristit ćemo one trouglove. Znači ovo preklopite. Ili imaš sad ideju otprilike šta je? Pa neko štrudlo. Pa kao da, one voćne što kupaš ti u radnji što daš $5 za parče. Pa dobro, ajde. Evo sad ti Micika napravi. Opade. Gledaj ti to. Malo mi ovdje uže, ovdje se širi, ali nema veze. Dobro, taman zakrpiš to. A ovo ćemo da stavimo ovako. Nekako. Viš ovo malo ovdje. Dobro, nema veze, ajde, to je sve okej, ali da? Da. Za prvi put. Ma super, to je super. Aj, stavit ćemo ovo ovdje. Ma nije mnogo slatko. Šta ti pričaš, ti jedeš čokoladu, pojedeš. Sad mi treba pomoć. Nedano da snimiš. Pa što? Pa da dignemo ovo. Ne. Ajde, 3-4 sad. Bravo. Evo, drugari. Hoćeš da premažeš od ozgo još, ne? Ma ne, dovoljno u stvari, dovoljno. Mislila sam da premažem... Da li da uzem jaje ili puter? Ali bojim se, neću da premažem ništa. Nema ništa. Ako bude suvo, premazit ću kad izvadim. Ajde. To sad ide u rernu? U rernu. Znači idemo u rernu, bit će 15 minuta. Znači uključila sam na 180. Kako čista rerna je. Da. Pa kod sam ja ribu. Da. Ste vidjeli kako sam ribu? Da. Još se nije ugrala, ali znači bit će na 180. Peći ćemo jedno možda 15 minuta. Aj 12 pa ćemo proveravamo. A dok mi to ispečemo, vi onda ping, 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 ping. I sad ja treba da editujem. Ping, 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 ping. Vidimo se za 12 minuta i evo, 20:59. 20:59, vidimo se u... 20:12. Da vidimo kako napreduje. Pa može 21:12. Može. Ajde. Ping, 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 ping. Ne, ali čekaš kolač da bude gotova. Evo sad ću da probamo. Sad ćemo, to si jutro. Ajde, papi. Radimo presek stanja, ali nije. Zeza medenu. Da. Ovo je sati kasno. Evo 9:15. Za malo. Ali nije još, samo ću na brzinu da otvorim. Pazite, ne zapahne budući. Brate, ušećerilo se. A sad tek miriše, rekao što ne miriše. Ajde, vidjet ćemo, ne znam. Ne sjećam mi se kako se je naraslo, ali dobro. Možda ne može od ovo rekao. Ajde, vidjet ćemo, znači još... Pa gdje je lisnato testo raste, ja to nisam još vidio. Pa koliki je žužu? A to je drugačije, lisnato. Jao, majko! Dobro, ne znam, ajde, vidjet ćemo.
Ajde mene na pogled ti šta se udeš. Miriše, ali još moram, bar još 10 minuta. Ajde, sve, gotovo. A ja mislim da jeste miriše mi na gotovo. Evo, 9:24. Znači 20 minuta. Da. Ako neko od vas, please, koji me pratite, subscribe-ovali se ili ne, molim vas, napišite Slobi poruku da mi kupi rukavice za Reru. Stvarno nema smisla, ali treba youtuberka sa ovakvim rukavicama da snima. Molim ga već mjesec dana. Znaš, pošto se bliži 8. mart, mislim da će ti to biti poklon za 8. mart. Daj Bože. Eto, ne bi volila kao ništa za kuću za 8. mart. Molim vas, napišite mu da je sramota, a treba mi kupi rukavice. A vidiš kako je brale. Bravo. Kakva ocena. Jao, gledaj, kako se tu boje pomešao. Jao. Dobro, ređe je malo, znači mora bude gušće. Ali ako je gušće, onda mora više šećera. Ma dobro, mislim samo da se ne razliva, ali okej. A možda manje sira da sam stila. Mislim da može i sa manje sira. Ajde da vidim. Ajde to, dok ja nađem samo još jedan alat što mi treba, pokaži ljudima i pričam. Ajde, što hoću. dok ja nađem to što mi treba. Ne daj telaš, bre, da pričam. Brutalno izgleda, stvarno brutalno. Strava. Strava, kako Micika kaže, strava. Ajde, Strava. seci. No što seci, čekaj na red. Ovo sam uzela, ima mi manje, ali mi ne mogu sada naći na brzinu. Seci, ajde seci, počekaj. Seci. Pošto stavi ruku, ne vidi. Sad ću još jednu, još malo. Pa izrobi to. A da sečemo ovako vruće, a? Pa hoćeš da se ohladi, a? Pa ne znam. Pa aj, ostavi ga jedno 10-15 minuta, nek se ohladi. 10-15? Pa nek se ohladi kako treba, brate. I ovako ne mogu jedan vruć taj sir unutra. Medena, probat ćeš i ti, da. Gde je? Evo je. I ti ćeš da probaš, da. Ništa, ajde da čekamo. Ja možete da čekate 10 minuta, samo još 10 minuta. Pa neće oni čekati, oni će čekati sekundu jednu. Mi ćemo čekati. A vi se onda subscribe-ite. Ajde, čekamo. Evo da ne mislite da je ne hranimo. Samo Viska sad jede, napravila haos ovu čerku sve. Vidite da je neuhranjeno. Da, baš je neuhranjeno. Ko rakun. A vidite ovaj rep kako je lep. Vidite rep kako je lep. Vidite ovaj repić. Mislila sam da prebacim na dasku, ali mi je klimavo. Pa da, dočekaj. Hladio se. Da. Definitivno treba manje fila. Možeš još jedan kolaž napraviš, koliko ti je ostalo. Tu ću da čuvam, pa ću staviti. Pozvat ćemo i Teodoru, možda nam se pridruži. Pridruži Na degustaciji. Jao, ne sviđa mi se to. A? Lepo izgleda. Lepo? Baš dobro izgleda. Ti si iskusan, ti jedeš te. A dobro, da jedan da probamo. Pa dobro, i Teodora će da dođe u to. Pa taj ćemo da probamo Ajde. svi. Ajde. Micika! Ajde, evo je. Teodorica. Hello. Ajde. Kopač. Dajte da vas snimim, ajde. Pa vas dve probajte.
Oh my god. Ajde da vidimo. Ocene od 1 do 10. Pazi. Miriše dobro. Nije vrući Miša. Pa okej je. Ti jedeš to isto više nego ja. Mislim sa sirom i to. Pa nije loš. Dobar je ukus, da. Malo mi je... Si ga napunila. No, wow. Pa da, Da. manje. Pa, sira. Sir je okej, manje ovog džema, ja mislim. Ne, pola sira i pola voća. Pola, znači 100 grama voća i sira. Pola onoga. Ne, ali okej je. Lepo je naraslo sve i nije mnogo slatko Nije. kad se pomiješa sa Od sirom. 1 do 10? Pa ja nisam baš nešto neki veliki ljubitelj džema. Mislim, lepo je, potiče me na one, kako se zove, one pite, kao znaš, što ljudi prave. Onda, Ne znam kako se zove. meni je 7, ali ja generalno nisam za slatko i džem. Nisam merodavna. Nisam puno za džem, ali lepi ukus samo da sviđa mi se to što je. Pa dobro nije ovo džem, ono klasično, ovo je voće. Ajde, vicine. Ne znam. Sve. Uzede mi sve, ljudi. Rekao sam od vicine. Meni je ovo 8,5. Nije slatko puno. Ovo ličnato testo je ekstra. Da, pa da. Jedno sa sirom malo imam. Da ide bude manje više. Ja ga ni ne osjećam više. Ima malo kao onu neku... Ružnu notu sira. Da, nešto je kao... Možda sljedeći put neki drugi sir da Pa probaš. morat ćemo onda onu Philadelphia da probamo baš za cheesecake. Ovo Da. je bila alternativno jeftinije. Da. Ili Ovo čak drugo je dodaju sve ovaj- ekstra. Ili čak dodaju ovaj krem siru, malo šećera i onda napravio malo manje slađe. Da bude čisto u siru. Pa ništa kaži ljudima to je da nam ne zaprate, da se subscribe-uju i da pravimo, ajde kaži, zapratite moju mamu. Evo slobodno krade još. Oh my god, toliko mu se sviđa. Meni je ekstra. Pa zapratite, morate, pa mislim, već smo, Da sprema još ovako. da. Jer Nije ako ne loše. zapratite, neće nam biti više. Like, share, subscribe za još ovakvih Da. kolača. Jest, brzi kolač, ja mislim da je to okej. Možda nešto se malo modifikuje i meni je prvi put, samo sam na Blitz vidjela Ma kako da. se sprema, ali je to meni okej. I jeftino izađe. Glavničko. Drugari, vidimo se u novim avanturama slatko-slanim, a i možda ko zna gde. Gde nas put nanese. Da.